U susret salonu knjige i grafike i ove godine konkurs za najbolju kratku priču Pirota. Priče, kao i minulih godina, pristižu iz celog sveta. Ja mislim da ima nekih 50-60 mailova, na svakom mailu ima više priča, tako da znači već stoji nešto priča sigurno pristiglo. Pristižu priče sa raznih strana, iz Srbije, iz Crne Gore, Makedonije, Republike Srpske, tako da očekujemo i iz Evrope, znate da je prethodnih godina bilo iz Kanade, moguće da će i ove godine da se javi iz Kanade, tako da verujem da će do kraja biti kao i prošle godine zaista nekoliko stotina priča. Žiri će ponovo imati tešku situaciju da izabere najbolje priče. Vule Žurić i Dejan Stojljković, oni su već par godina u žiriju, tako da će biti i ove godine. Konkurs traje do kraja januara. Priče se šalju na mail kratkapriča.dkpirot@gmail.com pod šifrom, a razrešenje šifre dostavlja se na adresu Doma kulture, ulica Srpskih vladara 77. Dom kulture u petak povodom dočeka pravoslavne nove godine na trgu organizuje koncert Nevernih beba. Dragi ljudi, 13. januara u Pirotu slavimo novu godinu. Slavimo ljubav, slavimo život, donesite dobru energiju. Biće koncert za pamćenje. Svi ste pozvani, pravimo happening, čekamo novu godinu. Vole vas, Neverne bebe. Na trgu ispred Doma kulture program će početi negde oko 11 sati, u 12 sati vatromet, do 1 sat bi trebalo da traje program otprilike, naravno bit će tu čaja i kovanog vina, tako da pozivam sve naše sugrađane neka dođu, da uživamo zajedno i da proslavimo Srpsku novu godinu i naravno ostaje onaj apel koji upućujemo svake godine, nemojte da bacate petarde. Dom kulture Pirot tradicionalno organizuje i svoje programe u sklopu Božićne škole.